daj nam top 5 satova ispod 1000 eura koji će te učiniti da deluješ kao James Bond. Seiko Presage, Cocktail Time. Bravo. To je najlepši cifr koji može da se kupi u tom cenovnom rangu i ako ti treba dres sat, to je sat za tebe. Furlan Marie Meka Quartz, hronografi. To je ozbiljan hronograf sa Meka Quartzim kalibrom, ali prelepi cifer i strašan dizajn. To je broj 2. Ispod 1000 evra ostajem, ajde daj mi ronilački, da budeš drugačiji od svih, treba ti SK Amphibian, sandwich cifer i to možda crni brojčanik ili beli, to je isto mikrobrand. To su 3, da bi izgledao kao James Bond, ajde treba ti nešto kao zlatno. Nezgodno je što ne možeš Omega Breitling Rolex. Ne mogu, ali eto može PRX zlatni, 35 mm. Eto. Ono na ruci, baš, imao sam njega, strašan sat, sa waffle ciferom, automatski kalibar, 900, 800, 900 evra. Casio A168, ne, F91. To je onaj crni na kaišu, što se zove Terrorist Watch. Eto, to je to, za James Bonda pravi.